Poznavao sam dobro dva rođena brata koja su došli iz drugog kraja i naselili se u okolini Kragujevca. Bili su vredni i radni ljudi i ubrzo su stekli veću imovinu. Nisu znali za odmor nedeljom, nego su onda najmili radnike i radili na svom imanju, njivama i livadama. Starijem se bratu rodilo 14 dece, a mlađem 7, ali sva su pomrla u ranoj mladosti. Na moje pitanje, šta mislite, zašto su vam deca pomrla tako rano? Nisu mogli da se sete. Mislili su da kad su dobri prema ljudima, da su ispravni pred Bogom. A kad sam ih pitao kako praznuju nedelje i praznike, začutali su kao nemi, pa će najzad reći, ako je to greh, onda smo mnogo grešni. Za nas je ponedeljak bio praznik i odmor od rada, a u sve nedelje radili smo. Još i sirotinju smo okolnu zapošljavali da nam rade. To je 4. zapovest Božja data na Sinaju preko proroka Mojzija. 6 dana radi, a 7 se odmara i Bogu moli. Nepravilan rad doneo vam je prokletstvo i Bog vam pokupio decu, rekao sam. Tako i sada mnogi rade, pa kad ih stigne nevolja, oni se čude zašto je došla i sve zarađeno potroše na lekare i apotekare i vračare, na banje i bolnice i ludnice, pa se jedva poneki seti otkuda je i zašto je kazna došla, a većina i dalje pliva po moru bezakonja.